I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite u naslovu, ocenjivat ćemo pesmu od Bake Praseta koja se zove Sve vas volim. Pa da krenemo. Da, nisam rekao, ocenjuje se od 1 do 10. Dobar dečko, loš u školi. Samo što je loš u školi, ovde zaslužuje jednu 5+. 5+, može, 5+. Sad broj 1, sve vas volim, sad na Insta kačim story. Ljudi moji, sve vas volim. Ej, od 20 kvadrata do svega što imam sad. Mnogo sam mlada, već osvojio grad. Milioni svakog dana čuju moj glas. Muzika može osmica, može osmica. Ne bi bilo da nema vas, moji ljudi prate, lagano gazim, gazim. Meni ljudi prate, pa moram da pazim, pazim. A meni to ne smeta jer ja volim sve. Samo pišite o meni dok ja zarađujem. Ozvaren sam čovek, ispunjen mi san. Radim ono što volim svaki dan. Zara sam mnogo lud, sa mnom mnogo jak. Sada poni najjači smo, sve vas volim. Bez krova gradom vozim, ništa bez vas, sve vas volim. Dobar dečko, loš u školi, sad broj jedan, sve vas volim. Sad na izda, kačim story, ljudi... Bolje bi bilo da je pitao čoveka on da vozi. Ali dobro, lepo je, sve u svemu je lepo. Budete kao mi, ajde sanjite. I volim sve svoje unuke. Nema jačih od institucije. I kada dođe neko hoće da truje, truje. Za slepe hej, to neće ni da čuje, čuje. A meni to ne smeta jer ja volim sve. Samo me hej, tu i dok ja zarađujem. Ostvaren sam čovek, ispunjen mi sam. Radim ono što volim svaki dan. Zara sam mnogo lud, stvarno mnogo jak. Na gori zadam uvek milioni, svuda čujem, ja te volim, ne, ne, ja vas se volim. Dobar dečko, loš u školi, sad broj jedan, sve vas volim. Sad na izda, kačim story, ljudi moji, sve vas volim. Dobar dečko, loš u školi, sad broj jedan. Ako ćemo iskreno, pesma je stvarno brutalna, samo što je mogao još malo da poradi na spotu. Pesma zaslužuje devetku, može devetka. Loš u školi, sad broj jedan, sve vas volim, sad na Insta kačim story, ljudi moji, sve vas volim. U stvari može 9+. Pesma je lepa, lepo je sve smislio tekst, ali spot je mogao malo bolje da bude. To je to ljudi od ove pesme, zapratite me na kanalu, pritisnite like i čujemo se u sledećem videu.